Ćao drugari, ja se nalazim ispred servisa za članstvo i vi svi dobro znate za akciju Budi i ti kapitan svoje zvezde. Upoznala sam jednog dečaka koji je učlanio 10 drugara, pa drugara, braću, sestre, mamu i tatu i on se nalazi u servisu za članstvo i hoću da vas upoznam sa njim i da vam kažem da sam vam spremila neku novu akciju, isto važi za članove. Balša, izvoli. Evo, Balša je tu sa braćom. Dva brata i sestrom. Sa dva brata i sa sestrom. Ti si njih učlanio zbog akcije Budi i ti kapitan svoje zvezde. Gdje si saznao za tu akciju? Na Instagramu, na YouTubeu? Gdje si? Na YouTubeu. Na YouTubeu. I odlučio si da učlaniš njih, njih je ovdje troje. Koga si još učlanio? Još mamu i tatu i drugare iz grada. Aha, stvarno. Ćao, Mališa. Može, čekaj, da pitamo njih kako se zovu. Aleksandra. Ona je Aleksandra. Nikša. Nikša. Kašin. I Vukašin. Baš mi je drago, vi ste sada članovi, tu su i članske karte, jel da? E pa ja sam znala da će Balša učlaniti 10 njih, jel da? Ja sam odlučila da započnem novu akciju koja će važiti za nove članove, to jest za one koji odluče da se učlane u naš klub i naravno za sve moje pratioce na Instagram profilu Anastasija Donja Crta Zvezda Kids. Objasnit ću vam o čemu se radi, ali prvo moram da ispunim onaj deo dogovora zbog akcije Budi ti kapitan svoje zvezde, a to je da ti uručim ovu kapitensku zastavicu. Izvoli, tu su potpisi svih igrača, to si zaslužio jer si učlanio njih 10 u klub. Naravno, trebalo je možda i igrač da mu dodeli, ali on je hteo da mu ja dodelim zastavicu. Je rekao da se slikao sa skoro svim igračima, pa da ih već sve poznaješ. Tako je. Dobro. Ti znaš šta je u pitanju, ja da? Koja akcija je u pitanju? Koja je bila tvoja želja? Da, gledaš utakmicu? Da, gledam utakmicu sa Anjom i Tamarom. I mi smo odlučili tu želju da mu ispunimo. Znači, svako ko se učlani u naš klub u narednom periodu imaće pravo da bira želju. Naravno, ne možemo da ispunimo baš sve želje i svima. Tako da, one ko se učlani, pošaljite meni na Instagram profil Anastasija Donja Crta Zvezda Kids. Pošaljite mi poruku sa slikom vaše članske karte i napišite mi koja je vaša želja. To može da bude da dođete na Marakanu, da se slikate na krovu Marakane, pa razne želje. Vi smislite, ja ću birati na kraju kome ćemo to ispuniti želju. Ovoga puta prvi je Balša, tako da, Balša, idemo da gledamo utakmicu, jel da? Tako je. Jesi li uzbuđen? Jesam. Nemaju baš sad svi priliku da gledaju utakmicu jer je ovakva situacija sa koronom? Nemaju, ali znaju da ćemo da pobedimo. A to svakako, igramo protiv IMT-a. I bolji smo. I bolji smo. Bolji smo. Misliš da ćemo proći dalje? Naravno. Što igramo kup. Naravno. Dobro. Balša ide sa svojom braćom i sa sestrom, preslatkom sestrom. Idemo svi da gledamo utakmicu, tako da možemo krenemo. Ajde. Thank you.
zvezda. Ajmo od onog dela, Kornelije, pustinja. Sa Lijenom, ja poko kako, naša zvezda igra. Za malo, evo ga, Luče, možda bude. Kle. Deveti minut je u toku, drugari, 3-0 je za Crvenu zvijezdu. Balša, mislim da nisi mogao da izabereš bolju utakmicu. Pa nisam. Plus što je kup u pitanju. Tako je. Jel da? Tako je. 3-0, da li si očekivao već u 22. minutu je bilo 3-0? Pa možda se kaže. Nisam baš očekivao 3-0, ali sam očekivao da će barem dva gola da padne. Da, uskoro se bliži kraj prvog poluvremena. Ti si izrazio želju da siđeš na teren na poluvremenu. Da. Pa ćemo li to da uradimo? Može. Važi. Mi sada napuštamo ovaj medija centar, idemo do terena da se oni slikaju, da vide kako izgleda teren i onda se vraćamo gore da gledamo drugo poluvreme. I da navijamo za zvezdu. Vuče, jesi li odlučio više šta ćeš da pevaš? Aha, gleda on. Sad gleda nešto. Vuče? I uveliko traje drugo poluvreme. Kako je bilo na terenu? Odlično. Slikali ste se? Tako je. Kako se ispali slike? Dobro. Dobro. Tebi uče, tri prsta su bila tu? Da. Uvidim, jede se dobro. Da. To je sastavni deo utakmice, se gricka nešto. Tražio si kokice, ovde kokice, nemamo kikiriki je tu. Jel da? Nikša, kako je tebi bilo na terenu? Odlično. Da. Jel da? Da. Oni su tražili da se slikaju sa igračima, ali znamo da igrači nisu dostupni dok traje utakmica, tako da možda posle utakmice ih nađemo nekako. Možda. E, reci mi sad ovako, evo sad, šta radiš Vuče? Ništa, jedem. Jedeš? Ukradeš bratu? Malo. Baša, reci mi, na primer, šta bi bila još tvoja neka želja, pored ove da gledaš utakmicu? Pa, s tim da damo neke ideje. S tim da
se slikao sa svim igračima, slikam na krovu. Da se slikaš na krovu, to bi bilo neka tvoja želja. Da. A Nikša, tebi? Ne znam. Da nađem devojčice. Rekao si da nađeš? Ništa. Ne znam, možda isto tu. Se slikaš na krovu? Da. Da, pa dobro, sad smo dali. Aš ti bih rekao da nađeš. A. Šta je rekao učen? Ništa. Da nađe? Nešto. Nešto? Dobro. Reci mi, da li ćeš nekim drugarima koji se nisu učlanili, na primjer, da preporučiš da to isto urade, da bi osvojili neku nagradu? Oći. Neke želje. Kako ti je za sada ovde? Evo sad je već drugo poluvreme, sa Anjom gledati utakmicu. Odlično, zabavno. Zabavno, jel da? Dobro. Eto, drugari, čuli ste, imamo neke ideje, vi šaljite vaše želje na moj Instagram profil, pa da vidimo ko će biti taj naredni srećnik da osvoji ovakvu nagradu. Da? Da. Da, da, da. Evo kao Vuk. Balša Papović. A koliko imate godina? 12. A šta radite? Igram fudbal. Gde si sad? U Zvezdi. Ko igra? Zvezda IMT. Ko vodi? Zvezda. Koliko? 3-0. Ko ti naučio te namjer za Zvezdu? Anja nije. Nego ko? Tata. Ona ja, ajde, reći šta si rekao sad. Ćao, drugari. Ćao, drugari. Ajde. Ćao, drugari. Opet se postideo, ajde. Ćao, drugari. Dobro došli. U novu emisiju. Novu emisiju. E, daj sad meni. Ne. Jedaš mi mikrofon? Što? Ajde ti onda, evo, mi odgovaramo, ti pitaj. Za koga navijete? Za Crvenu zvijezdu. Ko je pobedio? Crvena zvezda. Ko bi drugi? Klok. Koliko misliš? 3-0. Koliko smo imali šans? Šansi je oba. Dosta. Valjda. Pa ne znam da. Ko je dao golove? Jao, čekaj sad. Falcinelli. Kataj. Je Kataj? Ja? Ti ne znaš? Dobro. Falcinelli, Kataj i Falco. Koji ti je omiljeni stadion? Omiljeni stadion? Pa Maracana, naravno. Na koga navijaš? Pa za Zvezdu, rekao sam ti već. Omiljeni. Ne smem to da ti kažem. Možda mi kažeš. Pa kako moram, ne smem to da ti kažem, ne mogu to da ti kažem. Koji je tebi omiljeni? Koji ti je najomiljeni broj? Kako? Šta mi? Koji ti je najomiljeni broj? A broj? 7. Koji su ti najomiljeni kopački? One fluorescent, znaš one kao žute, sad nije bitno koja je marka. Ko ti kao... na meni je lopta? Lopta? Ona za Ligu šampiona. Pa sad, svake godine, ta. Je dosta? Je dosta? Na meni je lopta. Pa pitao si me sad? Jesi, sad si me to pitao. Jesi. Koja je? Za Ligu šampiona. Koja je? Pa, evo, prošlogodišnja, hajde za Ligu šampiona. Kaka je žlita? Ne znam. to je da. Hvala, Vuče. E, sad vam baš odođe. I čao, završili smo video, da vidimo. A ti čim se kamera ugasi, ti si raspoložen, pričaš, jel da? E, sad čekaš. Drugo poluvreme, prošlo je sve. To je to. Nema. Videli ste. Bašo, hajde još jednom za kraj. Kako je bilo? Odlično. I znači, za kraj, da pozovemo drugara da se učane. I lajkujte video. I lajkujte video, dobro, to ćemo na kraju. Da pozovemo drugara da se učane. Tako je. I tako imaju priliku da osvoje nagradu.
I da im ispunite želju. Da im ja ispunim želju, tako da čuli ste. Pošaljite mi na Instagram profil Anastasija Donja crta Zvezda Kids. Jelena, prekini da me ometaš. Anastasija Donja crta Zvezda Kids. Ja sam sačuvala decu, deca su bezbedna sa mnom, verujte mi. Pošaljite mi sliku članske karte. Kada se učlanite, pošaljite sliku članske karte i vašu želju. Ja ću na kraju izabrati kome ću ispuniti tu želju, tako da... Meni. Tebi sam već ispunila. Šalim se tvom bratu, a tvoj brat je bio dobar pa je poveo tebe. Nije. Nije? Dobro. Znači, baš vredela, jel da? Tako je. A kako je tebi, Nikša, bilo? Odlično. Odlično, da. Bitno je da je Zvezda na kraju pobedila. Ovo je bilo četvrtfinale kupa, idemo u polufinale, pobedili smo rezultatom 3-0, idemo, imaš i dres. I za kraj da vidite kakav Vukašin ima dres. On je jak. Hajde, pokaži, Vukašine, daj. Wow, to je to. Ćao, drugari. Zapišite kanal Zvezda Kids, lajkujte ovaj video.